Mundi Media mi studio Michel Luker TV, idemo gore mreže. Samo tebe volim ja. Kada dođe ti dan i kože izmučiš, na mene se naljutiš. Kaži reći me, poslušaj me, molim te, samo kaži volim se. Da i da je pijelina, ne znam šta mi je. Mene ljubi cura fina, koji ranije. Nina krivo šešir nosim i to ne za džabe, to je meni ostalo, ostalo od babe. Hajde pjevaj sad, bio stari mlad. Hey! Mogla bi vrištati pred svima, mogla bi i nije me pa sad još. Laše mi je s njom, nego sa tobom, da mi je sve ljubav, sriću, dom. Kad se pokrije, bolje peva od mene. Sve daj moju varijantu. Može. Jel volite lazanju? Ti? Samo baby lazanju. Mogu ja tebe nešto da pitam? Pitaj me. Dobro jutro, dobri ljudi. Dobar dan. Budite mi dobro, ko što sam i sam. Neka gore mreže, stiže nešto sveže subotom. Ima vremen da sam ljubav. Pogledaj me sanče, zvrsko sam i ja i dan, joj povedi ja, što smo bili mi. Nigde ne šta da se smije, od mene glava, moj vodino, što si tako rana. Pročujem se krenati ti, ja budi uda, sve ću ti oprostiti ti, ja budi uda. Si moj masno za poljubce. Budite! O da! O ne! Pričama svakog dana, svakog dana, pričama, e pa šta, ne želim ništa ja. Pibu, pibu, pibu! Odlična si! Šta ću s Ivanom? Da se ne izbužla haljina? Super! Ja dobro, ne mogu ja ovako, sad idemo malo, eto momenat. Ovo je Radmila Karakalajić, tu, evo video! Kaj radim se? Sve možeš oko nogom. Ovo ti je osnovni korak. Koji? Breakdance!
O, Michael Jackson, ne Leo. Subotom